Pa prvo bih dodao da smo u ovo uleteli kao i u sve u ostalom tokom, da kažeš, karijere. Potpuno je stihijski bilo i ovo. Vrlo smišljeno. To sam samo za mikrofone. Pećino mislim da nas je uhvatio i sa zgrovom, ono kao traj 20 godina, aj nešto, ono ta monografija i naterao nas da za 2 meseca uradimo ono što ja mislim da nam je trebalo bi nam 1 godinu, 2, da skupimo te fotke i gomila, dođi sedi ovde pa pričaj. Ja, novo nasilje smo zaboravili, ja se izvinjam. Gomila fotki, još ovde, mislim da smo pregledali par hiljada fotografija, gomila, ja sam, na primjer, pajser, ja uopšte nisam gledao svoje fotografije koje sam imao negde. I to najnovije, one. Ma svakojake. Nisam stigao, nisam se setio. Tako da ima dosta toga izostavljenog, neki periodi su malo više zastupljeni zato što su nam dragi, tako, i šta ja znam. Za 30 godina. A možemo za 30 godina, ako budemo živi, valjda će biti nešto. Šta da vam kažem, drago mi je da se ovo pojavilo. Ovo je najbolja knjiga koja se ikad pojavila, ako mene pitate. Da li sam ja objektivan ili subjektivan, ne znam. Ne, nisam mislio da je najbolje štivo unutra, ali sigurno najbolja knjiga koju sam ja držao u ruci. Misliš po formatu i... Pa da, mi imamo ono Istorija srpskog naroda, velika knjiga, ali nije to ko, pa ne znam, crveno, to je mala knjižica, više džepna. A ova knjiga ludilo, format LP ploče i još i CD unutra. Tako da pazite kad odlažete, da li ja ne znam da li to treba ovako da stoji ili ovako zbog tog CD-a, da li sme među bube da ide u podrum, pošto bube jedu CD i to sam čuo, to je na vama da pazite, ali knjiga je jedno čudo. Užasno limitiran tiraž, užasno dobra knjiga, užas je što neće svako od nas moći da ima, naravno, ali šta da radimo, to je možda dobro, da ćemo se više družiti, pa onda jedan ima knjigu, svi kod njega, pa trošimo njegove trosede, stolice i ostalo, i WC, kuhinju i slično, i gledamo kao knjigu, i onda sutra, ajde opet da mi gledamo knjigu i tako do nedogled.